Zbog toga što je u prošlosti jako malo pitanja rešavano i ulagano u bolji položaj mladih ljudi u Goraždevcu, danas imamo situaciju u kojoj su oni najpasivniji deo društva. Prema rečima Anđele Bukumirić, veliki broj mladih je otišao iz sela, a oni koji su ostali ne očekuju mnogo. Smatram da je omladini dosta i teško i da kažu i da iznesu neke svoje probleme, zato što godinama se te neke njihove potrebe nisu realizovale, nije se nalazilo neko konkretno rešenje. Svi ste svesni da je ovde mnogo omladine koji su završili fakultet, koji su bez posla. Mladi iz Goraždevca su na predlog NVO sektora krajem prošle godine dobili člana u lokalnom akcionom omladinskom savetu Darka Kolašinca, koji je umeđu vremenu izabran za potpredsednika. U kratkom periodu su predstavljena tri projekta koja se odnose na infrastrukturu za mlade i predata opštini. Ja sam kao član lokalnog omladinskog savjeta u Peći predložio tri projekta. To je da se ovde od ove zgrade napravi jedan kulturno-omladinski centar. Znači, mi ne tražimo izgradnju novog objekta, nego da se ovaj renovira i izgradnju još jednog nivoa. I da taj objekat obuhvati i biblioteku, i neku galeriju, i salu veliku kao što je sada, i radio Goraždevac, da objedini sve taj kulturni sadržaj na jedno mesto, gde mogu mladi da se okupljaju. Ukoliko se to bude ostvarilo, ja vam garantujem da će taj dom kulture imati više aktivnosti nego, ajde da ne kažem, u nekom manjem gradu, neću baš uzimam Peći. U razgovoru sa mladima u Goraždevcu, gradonačelnik Peći Gazment Muhadžer je rekao da su do sada prihvatane potrebe koje su podnosili zvanični predstavnici. U ovoj godini veća pažnja biće posvećena i mladima. On je rekao da je opština već prihvatila predlog da se izgradi park sa teretanom na otvorenom, ali da za izgradnju omladinskog centra treba veća podrška. Za povratak opština Peć bi dala pola kao što smo dali i za Vitomericu, jer smo ga radili preko Ministarstva za regionalni razvoj. Pa možete, imate jednog arhitekta koji je, kad sam došao kao gradonačelnik, došao da radi u Peć, ali se predusmislio pa otišao negde iz Goraždevca, je ženska bila, da ona pogleda taj projekat, pa da možda da ga preuredite malo za zahteve omladine u Goraždevcu. Prema rezultatima istraživanja koje je sproveo Centar za prava manjinskih zajednica u Pećkom regionu, na pitanje od koga očekujete podršku, 45% ispitanih veruje u podršku institucija koje funkcionišu u srpskom sistemu. 34% očekuje podršku porodice, dok znatno manji broj, 9%, odnosno 5% njih očekuje podršku od prijatelja i opštine Peć.